Od danas stanica Crveni čot emituje isključivo digitalni signal. Više od milion stanovnika Vojvodine na 24. kanalu moći će da gleda digitalne programe. Upravo digitalizacija je zapravo omogućila da se savremene tehnologije koriste dalje za razvoj ne samo širokopojasnog interneta, nego uopšte za razvoj telekomunikacija u sferama pre svega zdravstva, potom naravno u saobraćaju i u svim drugim segmentima života. Dakle, digitalizacija za nas u Srbiji je jedan, da kažemo, činilo se bio nepoznat pojam. Sve više postajemo svesni koristi i benefita koje će to imati za Republiku Srbiju. Digitalizacijom su omogućene brojne pogodnosti, poput besplatnog kvalitetnog signala bez smetnji, odloženog gledanja, mogućnost višejezičnog prevoda kao i elektronski programski vodič. Mi možemo kažem da je otprilike oko 37,5 miliona eura je sve ukupan proces digitalizacije koliko bi trebalo da kažemo da košta, ali tu moramo da imamo na umu da je 10,5 miliona eura bila donacija Evropske unije 2010. godine, dakle 27 miliona eura otprilike nešto je država investirala, tako mogu slobodno da kažem, u ovaj proces digitalizacija. Sigurno je da će i prihodovati u budžet verovatno minimum 75 miliona eura prodajom digitalne dividende. Novi antenski stub na Crvenom čotu visine je 104 metra sa 12 spratova antena okrenutih na 4 strane. Stanovnici Vojvodine moći će da gledaju i televizijske programe susednih država. Ono što treba reći to je da smo mi možda kasnili u odnosu na Evropu kad je reč o digitalizaciji, ali smo zato postavili jedan sistem koji je bolji od mnogo zemalja u Evropi i mnogi će evropske zemlje preći na ovaj standard koji mi u ovom trenutku imamo. Ja sam kao neko ko predstavlja regulatorno telo za elektronske medije zadovoljan ovim i smatram da postoje velike šanse da oni emiteri koji budu spretniji, brži, bolji, duhovitiji, da iskoriste ovo za unapređenje svog programa na dobro gledalaca, ali na dobro i njih samih, znači na povećanje njihovih prihoda. Kompletan završetak procesa digitalizacije obavit će se pre krajnjeg roka koji je postavila Evropska unija, a to je 17. jun. Tada će više od 95% teritorije Srbije biti pokriveno digitalnim signalom, kako i propisano Ženevskom konvencijom.